Evo zbog čega je Maradona legenda. Jednom prilikom je hteo da skupi novac za operaciju dečaka koji ima samo jednu godinu. On je svom tadašnjem klubu predložio da odigraju prijateljsku utakmicu kako bi sakupili novac. Napoli je to odbio, ali Diego je bio uporan. Sakupio igrače Napolija, igrali su meč bez znanja kluba i uspešno su sakupili novac za operaciju. Ne bi verovali gde se taj dečak sada nalazi. A pre nego što saznaš, lupi like i zaprati nas. Sada je odrastao, društvo ga je odvuklo na pogrešnu stranu. Sada je u zatvoru jer je uhvaćen kako prodaje nedozvoljene supstance.